Ljudi, hvala vam mnogo na 3000 pregleda, to ste samo vi zaslužni za tih 3000 pregleda. Mnogo vam hvala, znači stvarno mnogo hvala na svojoj podršci i na ovolikim pregledima. Još jednom vam hvala, to je to što tiče klipa, lajkujte, šerujte, subscribeujte, još jednom vam mnogo hvala i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!